sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar rekao je da su dve bebe koje su zaražene dobro i bez ikakvih problema. Nastavlja se njihovo praćenje. Radi se sve što je neophodno. Oni su pod budnim okom lekara, rekao je Lončar. On je saopštio da je danas preminula i četvrta žrtva, žena stara 60 godina iz Niša. To je četvrta žrtva u Srbiji. Lončar je za RTS rekao da je ona bila dugogodišnji neregulisani dijabetičar i da je preminula juče u popodnevnim časovima. Ginekolog iz Niša, Biljana Natić-Ljumović, bila je na respiratoru od 21. marta, težak oblik. Borili su se lekari, ali nažalost nisu uspeli da pomognu, rekao je Lončar. On je apelovao na građane da budu bez kontakta kod svojih kuća i da poslušaju savete stručnjaka. Da ne bismo dolazili u ovu situaciju, to je jedini način, rekao je Lončar. Do juče je na respiratorima bila 21 osoba, a Lončar kaže da su to teški pacijenti i da bitnih promjena od jutros nije bilo.